Uvaženi članovi Vlade Republike Srbije, poslanička grupa Stranke moderne Srbije imaće dva pitanja. Oba su povezana sa 35 velikih setova pitanja koji se nalaze pred Srbijom. Prvo pitanje se tiče upravo ispunjenja poglavlja 30. Srbija je jedna od retkih zemalja u Evropi, uz Belorusiju i Bosnu i Hercegovinu, koja nije članica Svetske trgovinske organizacije. Pardon, tu su još i Andora i, ako se ne varam, San Marino, ali oni zaista nisu relevantni. 2004. kada je usvojena politika dva koloseka i kada je Srbija tada kao carinska oblast počela pregovore, od tada je prošlo nekih 15 godina. Mi sa dva stuba međunarodnog finansijskog poretka imamo odlične odnose i sa IMF-om i sa Svetskom bankom. Međutim, sa Svetskom trgovinskom organizacijom imamo jedan problem koji je do nas u potpunosti i imamo neku bilateralu koja se vuče godinama i koja verovatno bi mogla da se reši da nemamo taj jedan problem koji se tiče vrlo čudnog shvatanja prirode napretka u oblasti poljoprivrede, kod nas poznat pod strašnim imenom GMO, gde ćemo imati paradajze koji će verovatno da ujedaju i sve to što će da se pojavi vodit će ka uništenju naše poljoprivrede. To naravno nije tačno i to nije ništa sporno. Međutim, naš zakon je takav da mi s takvim zakonom ne možemo ući u STO. Da bismo ušli u Evropsku uniju moramo biti članica STO-a i poželjno je da to ne uradimo u poslednjoj godini. Mislim da ne bismo ni mogli, jer prvo trebaju zemlje da nas potvrde svaka pojedinačno da jesmo ispunili sve uslove. S te strane je pitanje zašto u regularnoj proceduri puta zakona u Srbiji ne otklonimo taj problem. Naime, on ima vrlo restriktivne zakone o GMO-u koji su potpuno u skladu sa principima Svetske trgovinske organizacije i pitanje je do kada ćemo čekati i voleo bi da u našoj zemlji ne stoji po strani i da ne budemo u društvu Uzbekistana, Iraka, Irana, Sirije, Sudana, Etiopije, jer nama tamo nije mesto. I voleo bi da naša trgovina spoljna ne trpi troškove zbog toga što ne možemo praktikovati multilateralizam. Pored sve naše diplomatije, mi kroz bilateralu ne možemo rešiti trgovinske odnose sa zemljama s kojima se ne trguje previše, a opet treba se boriti za svaku firmu, za svako radno mesto i za svaki evro koji ćemo zaraditi na stranom tržištu, jer samo ekspanzija izvoza može voditi brzom rastu. Nacionalno tržište nije dovoljno. Dakle, moje pitanje je kada ćemo dobiti regularnim putem zakon koji će biti u skladu sa pravilima STO-a, da ga ovde u Skupštini prodiskutujemo i usvojimo i naravno šta ćemo raditi sa protokolima 5 i 7 CEFTA i izgradnjom administrativnih kapaciteta vezanih upravo u poglavlje 30, što jesu bile neke od primedbi Evropske unije. Zahvaljujem se. Sad, što se tiče konkretnijih tema od narodnog poslanika, poglavlje 30, Svetska trgovinska organizacija, želim samo da vam kažem da je ovo užasno važna tema od koje mi ne bežimo. I vi ste u pravu. Ostala je samo još jedna otvorena tema. To su izmene i dopune Zakona o GMO, o genetski modifikovanim organizmima. Nažalost, i vi to znate, ovo je tema koja se bespotrebno politizuje. I to je tema na kojoj ćemo svakako videti, i vi ćete se uveriti u to, jedan potpuno neprimereni politički oportunizam. Zato što je ovo važno za Srbiju, bitno za Srbiju, nama je izuzetno važno da budemo članica Svetske trgovinske organizacije i čim otvorimo, a otvorićemo temu izmena i dopuna Zakona o GMO-u, videćete sve ljude koje baš briga i za GMO i za naše poljoprivrednike i šta će u stvari pisati, to što ćemo predložiti mnogo bolje rešenje nego što imamo trenutno. Biće samo važno da ponovo spinuju stvarnost i da optuže nas da želimo da otvorimo Srbiju za ovo, što uopšte nije poenta. I Srbija i pre 2009. imala zakon koji je nama bio dovoljno dobar da postanemo članica STO-a. 2009. je taj zakon izmenjen tako da je nama blokirano članstvo u Svetskoj trgovinskoj organizaciji, nažalost. I jeste tema i želim da vas uverim da je tema koja je visoko na listi naših prioriteta i kojima ćemo se baviti i bavimo se već, ali bavit ćemo se još više u narednom periodu. Ja želim sve, uključujući i vas ili možda pre svega vas,
da zamolim za podršku sa tom temom, koja će biti, bez obzira na stranku, podršku vladajućoj većini, Vladi ili ne, zato što je ovo tema koja je važna za Srbiju, zato što svi zajedno treba ozbiljno da se pozabavimo ovom temom. Takođe, želim da vam kažem da mi imamo odličan odnos i, što je još važnije, imamo stalnu komunikaciju sa predstavnicima Svetske trgovinske organizacije, pa čak i jedna osoba, savetnica u mom kabinetu koja je radila, otišla i sada je predstavnik Srbije u Svetskoj trgovinskoj organizaciji, što čini mi se makar indirektno govori o kredibilitetu koji mi imamo u STO-u, i mogu vam reći da i oni generalno očekuju izmene zakona kako bi brzo i efikasno mogli da dovršimo ovaj proces. Što se tiče CEFTA, protokola 5 i 7, vi znate da smo mi, odnosno na inicijativu Vlade, Skupština je ratifikovala protokol 5. Privremene institucije u Prištini su jedine u regionu koje još uvek nisu ratifikovale protokol 5 CEFTA. O protokolu 7 mi raspravljamo, našli smo rešenje za neka otvorena pitanja, ali je nažalost CEFTA kao CEFTA suspendovana direktnim kršenjem CEFTA od strane Prištine, uvođenjem taksi od 100% za robu za centralnu Srbiju i Bosnu i Hercegovinu, tako da u ovom trenutku CEFTA kao takva nažalost ne postoji, odnosno na ledu je. Ono što ćemo mi raditi u interesu Srbije, regionalne stabilnosti, regionalne saradnje, bolje regionalne trgovine, je to da ćemo mi sada, dok je CEFTA praktično suspendovana, ići na što više i što pre direktnih bilateralnih sporazuma. Na kraju krajeva i na dnevnom redu Skupštine je ratifikacija sporazuma sa Severnom Makedonijom i ja očekujem da ćemo čak u prvoj nedelji avgusta mi potpisati, da ćemo imati jednošalterski granični prelaz, odnosno sistem, i da ćemo međusobno mi sa Severnom Makedonijom bilateralno ratifikovati ono što se zove AEO, odnosno povlašćeni ekonomski privredni operateri, tako da ćemo mnogo brže ići u razmenu između Srbije i Severne Makedonije, a onda bilateralno i sa svim ostalim ili što više zemalja Zapadnog Balkana, i to je jedini način na koji mi odgovorno u ovom trenutku možemo da se borimo sa tim. Hvala.